Ti da mi kažeš bilo šta ovdje sad, ja ne bi ništa uradio. Ne ti bilo ko, ali ovo počinju ljudi da me nerviraju kad se njoj negativno obraćaju nekako. Ne mogu ti objasniti, brate, jel vada zašto sam takav, jer ne znam. Preću za nekog svog nešto da skočim, a znam da ne sve ovdje ništa. Znam, evo ti mensur. To da bi ja skočio, da ovo dobro pa krenem, pa kao, a čekam u bezbrije, ja to nikada ne bi radi život. Meni to ne interesuje, te lažne frke i to. To me ne interesuje. Znači, ja ću da ustane svesno da uradim nešto ili ću čuti. Znači, si došao ovdje da bi izgubio još 50. O tome se radi. A jebi, onda i kad ti neko nešto kaže... Ja sam do sad čutao sve, ja kažem, ti rešaj svoje brate. Pokušaj s argumentima da ljudima... odgovaraš, razumiješ na neke stvari ako je budu napadali za nešto. Ima i ona svojih grešaka u životu, te brate. Ma brate. To ti je kao, ti nju znaš ovdje dva mjeseca, te brate. To ti je kao meso što sastaje. Ništa, ja nju nisam upoznao. On nju ne zna. Ja ništa ne upoznao. On ne zna napolju što se dešava. Evo ja ti mislim. Pa ja ti sad priču. Ništa upoznao nisam. Znam 2%. To je nezahvalno tako, brate. Ali on je zavoleo... Na ne, da dumaš i normalno, svi joj kako on staje za nju? Da. Staje te bro, šta će tu, i što je ušao da zaradi pare? Da. Znaš ti kako on ušao ovde? Imao je i priprema prema što je ušao ovde, i ovo i ono, i džabe te, poko si ga, razumeš? Sad ti kažem, ne zaleti se polako, zajebite se ovo, ako si već odlučio to, zajebite se. Ovo prerasta u nešto. Dobro, ovo je sve, dveče, sad smo ovdje, ono kad su bili bez analizice, to je najveća greška. Sad da, možda mi nismo skrivali. A to baš nije greška, i za ipak nije bila greška. Pa ne greza ono. Zapiraš, to je greza ono. Zato je to je greza ono. A priča mi je nešto smiješno. To je postoje takvi zadaci, da se vidi neki stvar. Moće sam da budu šeste što se rađe o njih, kojim se boji, kako budu se rađe na njih. Ma sad je najgore ovo što sam ja urazio. S čemu radio? Ovo ne običano njerima, kao da nikad nema se oženjen ništa, bez ovega kako je pričano. Kao izneverili koje... Misli ti oženjen da imaš 4 godine? Da, ti... Mislim svakako oženjen si svakako, da li imaš 20 ili 40, ali ti kažem, možda je ona mislila na to, da neće sa nekim starijima biti koji imaju ovo, pa ne znam ja, razumiješ? Ali... Ti imaju dvoje djece. Ti imaju dvoje djece, znaš, malo je...